Zdravo svima, hvala vam što ste došli večeras da ispratite i uživo drugi u nizu događaja na kome obrađujemo temu toga na koji način treba da zastupa interese IT zajednice u Srbiji. Kao što većina vas verovatno zna, ove događaje smo pokrenuli pre svega izazvani dosta burnim reakcijama na koje je naišla nova reforma preduzetničkih agencija koju je pokrenula vlada Srbije. I ovim povodom razgovarali smo u Beogradu sa Nebojšom Đurđevićem, direktorom inicijative Digitalna Srbija, a večeras pričamo sa Milanom Šolajom, direktorom Vojvođanskog ICT klastera. Milane, hvala što si se odazvao našem pozivu i hvala svima koji su večeras ovde. Nažalost, zbog tehničkih smetnji nećemo ovaj događaj moći da pratimo i uživo, ali će snimak biti svakako dostupan, tako da će svi koji nisu mogli da dođu večeras moći da ga isprate nešto kasnije. Milane, hajde, pošto nam je svakako tema malo šira od paušalaca i preduzetničkih agencija i ove nove reforme, ali to negde jeste goruća tema trenutno u IT zajednici, pa bih nekako počela od toga. Kakav je tvoj stav po pitanju ove reforme koju je vlada najavila pre nekoliko dana i kakva je bila uloga Vojvođanskog ICT klastera u celom procesu donošenja te reforme? Pa, bilo bi dobro da na ovom večerašnjem događaju probamo da se nastavimo na događaj koji je bio u Beogradu. Nebojša je dosta toga ispričao ulozi koju smo mi imali u celoj ovoj priči i nadam se da ćemo kroz pitanja prisutnih moći da možda i proširimo ili pojasnimo neke stvari ukoliko su ostale nedorečene. Što se tiče najavljenih izmena koje i testa samostalnosti koje je vlada donela, i Nebojša je to jako lepo objasnio, suštinski vlada je rešila da se odluči na uvođenje ili na pokuša da uvede reda u fakat neregulisanu situaciju korišćenja ugovora sa preduzetnicima umjesto ugovora o radnom odnosu. Moj stav je bio da možda nije pravi trenutak da se država time bavi, jer to su problemi koji su karakteristični za svaku gig ekonomiju. Ja znam i pratim, nisam do kraja ispratio, ne znam šta se u Kaliforniji dešava, tamo su isto potpuno identičnu temu pokrenuli, ne znam da li je do kraja usvojen zakon. Ako ga usvoje Airbnb i Uber će morati da zapošljavaju radnike. Danas sam vidio vest da je u Španiji neka kurirska služba, u stvari restoran koji je angažovao kurire za dostavu, sudskom odlukom prisiljen da ih zaposli i tako dalje. Znači, to je vrlo aktuelna tema svuda. Moj stav je bio da možda ne treba da se bavimo tim i da prednjačimo u svetu sa rešavanjem takvih situacija, kad već imamo gomilu drugih problema kojima bismo mogli da se pozabavimo. Međutim, ljudi iz vlade su izložili da to njima zaista predstavlja veliki problem, da su oni rešili da to mora da se menja. Naveli su nam da se to širi na druge sektore, da to nije samo prisutno u IT-u, da postoji i pritisak sa raznih strana. Ja znam da je jedan deo kompanija, naročito ovih većih i stranih, bio za to da se tu nešto učini, pošto su imali praktično nelojalnu konkurenciju na tržištu rada itd. Tako smo mi došli u situaciju da je pred nas stavljeno rešenje sa jasnim stavom da će to da bude. Da će to biti od 1. januara iduće godine, na što smo mi onda reagovali sa ovim zahtevima za olakšice. I kao što je objašnjeno već više puta, a ima to i na statutovom sajtu, dve stvari su tu najvažnije. Prva je da smo tražili uvođenje, znači već postojećih olakšica, da im se proširi obuhvat, tako da budu pokriveni ljudi koji iz paušala prelaze u stalni radni odnos. I drugo, da postoji pravna sigurnost za sve one koji su do sada praktikovali to, jer Poreska uprava je pokrenula određeni broj postupaka i da bi oni to mogli da zatvore, mora da se uvede ta dodatna mera, koja također propisuje da se ne mogu ni istraživati slučajevi od pre 1. januara 2020. Time smo mi u stvari, ja čvrsto verujem, u stvari kupili vreme te tri godine da tokom tog prelaznog, da kažemo, perioda pokušamo da smislimo i zajedno sa vladom napravimo nekakve sistemske, nekakve dugoročnije mere koje bi omogućile da naš IT nastavi da se razvija, da zadržimo tu konkurentnost koju nam je između ostalog i ovaj angažman sa paušalcima omogućavao, jer kompletna IT industrija Srbije je uglavnom okrenuta ka stranim tržištima gde se mi borimo sa kompanijama iz zemalja koje svoje IT sektore na neke načine podržavaju. Da li je to subvencionisanje IT outsourcinga, da li je to nulta stopa oporezivanja na zarade zaposlenih kao u Rumuniji,
ili neki drugi način, države se bore za svoju poziciju, za svoje sektore, jer znaju koliko oni zarađuju, koliko mogu da donesu. To je jedna propulzivna industrija koja od ničega pravi dosta toga. Tako da, takva je situacija. I mislim da, apropo nesnoća koje sam video na Twitteru i na drugim mrežama o tome kako su Digitalna Srbija i Vojvođanski IKT klaster da stoje iza ovih mera, kategorički odbijam to. Kogod je pratio iole rad Vojvođanskog IKT klastera, zna koliko smo ratovali po raznim osnovima sa državom. Evo sad ulazimo već u 10. godinu tog odnosa, promenili smo ne znam koliko, čini mi se isto toliko i vlada, pošto su nam izbori baš bili učestali jedno vreme. I nije lako. Lobiranje se u Srbiji shvata na jedan dosta pogrešan način, to se smatra razgovorom u četiri oka u zatvorenom prostorima. Lobiranje je nešto sasvim drugo i mi pokušavamo da ga radimo vrlo transparentno. Sve što radimo, trudimo se da bude javno. Konkretna situacija u kojoj smo mi bili pozvani da razgovaramo o ovome je bila takva da nije bilo rešenja dok ih mi nismo izneli kroz ove dve mere. I zahtev od strane vlade Srbije je bio da ne pričamo mnogo o tome dok ne budemo imali šta da iznesemo u javnost, to jest oni dok ne budu imali šta da iznesu u javnost, što je sada. I mislim da je sada u stvari pravo vreme da se otvori šira rasprava o tome, da svi koji su zainteresovani za ovu temu daju mišljenje i da daju svoj stav i u krajnjoj liniji formulišu eventualno neke zahteve. Pomenuo si transparentnost i to da je sada pravi trenutak da se povede malo šira rasprava o ovim merama. I baš taj nedostatak transparentnosti je nešto što je izazvalo verovatno i najveće kritike kod nekog najšireg dela IT javnosti u Srbiji. Pa me zanima, u toj situaciji naravno jeste bilo na vladi Srbije da što pre izađe sa tim merama. Da li je vršena neka vrsta sugestija ili pritiska od strane Digitalne Srbije i Vojvođanskog ICT klastera na vladu da ipak sa ovim merama izađe ranije, jer 3 meseca pre nego što mere stupe na snagu, mislim da ćemo se složiti da je vrlo kratak period prilagođavanja. Slažem se s tim što te stvari idu kako idu, mi na njih nemamo uticaj, kako je unutrašnja organizacija vlasti i vlade u Srbiji, to nam je uglavnom nepoznanica. I to je definitivno, kao što ste rekli, njihova odgovornost. Mi jesmo insistirali da to bude što je pre moguće i čak kad je izašla vest o testu samostalnosti, mi smo insistirali da ga objave kako bi javnost bila upoznata sa detaljima i da bi se o tome moglo razgovarati. Još jedna stvar koja je dosta onako zapala u oko kao problematična u poslednjih sad već 10 dana, jeste status preduzetnika koji rade sa klijentima iz inostranstva. I nekako deluje da je njihov status u celom ovom procesu i osmišljavanja olakšica, ali i testa samostalnosti bio na neki način, možda je pregrubo reći, zanemaren, ali da se možda nije dovoljno razmišljalo o njihovom statusu. Da li se razgovaralo uopšte o tome i na kom nivou? I da li je njihov slučaj uzet u razmatranje? Premisa je bila da će ove izmene zakonskih propisa da važe za sve, ne samo za IT sektor. Znači, nema veze u kom sektoru preduzetnik radi. I mi smo se zaista trudili da pokušamo da sagledamo problematiku sa svih strana. Ali ja smatram da, ne da nije kasno, nego je sad pravo vreme da oni koji smatraju da je nešto propušteno ili da bi moglo da se reši na bolji način, da je potrebno možda dodatne neke stvari pojasniti, da to sada iznesu i da se o tome povede rasprava. Mi smo zahtevali od Ministarstva financija da se što je pre moguće pokrene javna rasprava, ja se nadam da će to i biti. Postoji ta loša praksa, ja mislim da je Ministarstvo financija previše često donosilo, odnosno iznosilo predloge zakona koji su usvajani bez javne rasprave i po hitnom postupku. Lično smatram da je to loša praksa i da bi sve trebalo prođe javnu raspravu. Nadam se da će u ovom slučaju, pogotovo zbog zainteresovanosti mnogih za ovu problematiku, to i biti slučaj. Hajde da pretpostavimo da, kao i u prethodnih x situacija, država neće odlučiti da otvori javnu raspravu. Šta bi, po tvojom mišljenju, bio neki format kroz koji bi šira IT zajednica mogla da se u ovom trenutku zalaže za svoje interese? Pa mi bi trebali u stvari da definišemo šta je to IT zajednica i šta je šira IT zajednica. Ok, hajde, ako pretpostavimo da su to ljudi koji rade sa klijentima iz inostranstva, koji smatraju da su zanemareni kroz ove... Pa oni bi morali na neki način da se organizuju.
morali bi da se organizuju kao što su se organizovale, ne znam, kompanije u klastere, tako bi trebalo da postoji organizovan nekakva organizacija koja bi okupila ljude koji radu u toj takvoj priči. U Beogradu je bilo priča o sindikatima, o organizacijama koje bi okupile paušalce, ja lično mislim da to super ideje. Da, problem je u tome što će se oni sad organizovati kad je naišao problem. Trebalo je davno da se organizuju. Ne kritikujem nikoga, s tim imamo svoje poslove, svoje obaveze, svoj fokus i nije uvek lako odvojiti vreme. Mislim da jeste, vojvođanski kateklaster ne bi imao 30 firmi, imao bi 300, no sad ima preko 300 uglavnom malih firmi, ali mi smo tu gde jesmo, trudimo se da sagledavamo širu sliku i smatram da od onoga što mi radimo ima korist mnogo širi krug organizacija, pojedinaca, kompanija nego što su one koje su učlanjene u vojvođanski kateklaster. Naša dugoročna vizija koju smo davno definisali jeste digitalna Srbija, da se u Srbiji prestane posmatrati IT samo kao uspešan sektor, kao jedna vertikala koja je propulzivna i uspešna, nego kao sektor koji može značajno da doprinese drugim sektorima, da doprinese razvoju ovog društva, da kroz primjenu informacije i tehnologija mi podignemo svoju konkurentnost, unapredimo infrastrukturu društvenu i da nam svima bude bolje. To jeste moguće, samo da bismo to ostvarili, neophodno je da postoji plan, neophodno je da postoji vizija, neophodno je da se na tome onda radi. To trenutno još uvek ne postoji posle svih ovih godina naše borbe. Ja kad sam u kontaktu sa onima koji donose odluke, prvo što pitam, dobro, zašto nema ni ministarstva za informaciju društva, na primjer. Eto, za početak, da barem imamo jednu državnu strukturu koja bi objedinila stvari koje se tiču informacijog društva, novih tehnologija i tako dalje. Nego je to rasuto po nekoliko ministarstava, to je vrlo nepraktično. Ne postoji ni jasna vizija. U Srbiji se jako mnogo priča o IT-u, o novim tehnologijama, o tome kako je to uspešan i profitabilan sektor, ali jako malo ljudi zna kako taj sektor funkcioniše, šta je bitno preduzetnicima, šta je bitno kompanijama, koji su poslovni modeli, odakle dolaze ti novci. Niko to ne zna. To znaju ljudi koji su u toj priči i o tome se dovoljno ne govori. Pošto si pomenuo da vojvođanski IKT klaster ne okuplja, da okuplja samo deo novosadskih IT firmi, a to je jedna od dve ključne organizacije koje su učestvovale u formiranju dela ove reforme. Zanima me po kom principu tačno funkcioniše vaša organizacija i šta bi rekao, mislim, da li vi zastupate samo firme koje su vaše članice ili smatraš da i sada negde u skladu sa vašom dugoročnijom vizijom zastupate interese IT zajednice? Pa kao što sam malo čas spomenuo, mislim da zastupamo zaista dugoročne interese digitala u Srbiji, u stvari digitalne Srbije, kako smo je mi definicili kao svoju viziju. To što nisu svi u klasteru, meni logično, mislim, kao što rekao, nije to svima u fokusu. Oni koji su osnovali klastera, to je bilo 17 kompanija svoje vreme od 2010. su u stvari bile kompanije koje su htjele da imaju neku svoju organizaciju, jer su videli u tim kontaktima sa stranim partnerima da iza tih partnera uvek stoji nekakvo udruženje, nekakva organizacija koja vodi računa o nekim stvarima. Mi kada smo osnivali klaster, osnovali smo ga kao neprofitnu organizaciju, osnovan je kao poslovno udruženje i mandat smo rekli koji je, a naše aktivnosti bi se mogli grupisati u neke četiri osnovna pravca, to je obrazovanje, umrežavanje, projekti i lobiranje. Ovo poslednje je naravno više lajanje na zvezde s obzirom na rezultate koje smo do sada imali, međutim, ipak smo i tu ponešto i postigli. Setite se samo prvih subvencija pre tri godine koje su zaustavljene i nakon toga je izmenjena uredba o subvencionisanju iz koje je izbačena IT sektor u potpunosti. To naravno nije sprečilo donosioce odluka da ponovo daju subvencije Kontinentalu u Novom Sadu, što smo mi dočekali na nož i ratovali smo sa njima žestoko. Neki od nas su bili, boga mi, na informativnim razgovorima, ali se nismo dali. Mislim, nismo puno uspeli u tom slučaju, ali ono, kad se ne slažemo, ne slažemo se. Ja moram da opet kažem da posle svih ovih godina, ovo je prva vlada s kojom mi možemo da se posvađamo. Mi smo do sada imali bukvalno zatvorena vrata bilo gde. Trenutno vlada Srbije je ta koja ima otvorena vrata, bar može da se razgovara, ponešto može i da se uradi.
mada ne onoliko koliko bi smo mi hteli. Mi smo imali more predloga, naše članice to jako dobro znaju, koje smo stalno dostavljali. Sa Mlađanom Dinkićem smo obišli celu Srbiju i to je izrodilo u stvari prvu ikada napravljenu strategiju za IT sektor u Srbiji, koja je čak i pogrešno nazvana, strategija podrške IT sektoru, ali i ostale mrtvo slovo na papiru i njen jedini značaj u tome što je to prvi dokument tog tipa koji je posvećen samo IT u Srbiji. Posle smo pomogli da se napiše druga koja je ostala bez akcionog plana. Znači, jako se teško tu stvari pomeraju. Mi radimo ono što možemo, a ne možemo ono preko toga, jel? Pošto imamo nekoliko organizacija koje uglavnom zastupaju interese domaćih IT firmi i negde smo se složili da bi bilo dobro da postoje organizacije koje zastupaju i freelancere i paušalce i slično. Budući da je vama trebalo toliko vremena da neka vlada počne da vas sluša, šta misliš da je način da neka ova ili neka naredna vlast zapravo ima sluha i za neke druge organizacije u IT sektoru? Koji je put koji treba da se pređe? Jer sada smo svedoci toga da u ovoj situaciji kada naprosto se dogodila neka reforma koja se ne dopada svima, odjednom su počelo da se prave neke grupacije. Vidjet ćemo koja od njih će da ispliva kao možda najmasovnija i najuticajnija, ali deluje mi da se onako dosta nedostat mesta IT grupiše. Ne znam sa koliko uspeha. Ja mislim da je to dobro. I toga treba da bude što je moguće više. Postojali su udruženja, ali je tipa DAFED, Geekstone i slični koji su u stvari organizovali profesionalci za IT sektor oko određenih tema, tehnologije i tako dalje, što je sjajna stvar. To možda može biti dobra osnova za udruživanje u smislu delovanja u lobiranju. Nije lako. U Srbiji, kao što sam vam rekao, lobiranje malo ko ozbiljno shvata. Jako je teško postići neki rezultat. Ono što smo mi do sada postizali bilo je uglavnom zato što smo dugo godina radili o nekim stvarima, pa smo to gurali, strpljivo ponavljali po 10.000, 15.000 puta u medijima, pa na kraju to nekome uđe u uši, pa na kraju se neko pozove za mišljenje. Pa na kraju dobijete priliku da odete na N1 zajedno sa predstavnikom vlade i da se s njim svađate i da ubedite gledaoce da oni nisu u pravu, da ste vi u pravu. Jako je težak taj put. Da li postoji neki lakši, ja ne znam. Mislim, to je sad mnogo šire pitanje, što rekao neko u Beogradu, to je onda organizovanje političke stranke, pa izbori, pa onda treba, jeli, mene to u principu ne zanima. Ja smatram da je Vojvođanski IKT klaster jedno, možemo reći čak i strukovno udruženje, ali ono je definitivno sektorsko udruženje, koje se u stvari bori za dugoročne interese ove industrije i u tom kontekstu industrije ove države, interese ove zemlje. Svako ko je pomenio u nekom udruženju, bilo u Vojvođanskoj IKT klasteru ili nekom drugom, to su ljudi koji imaju, da se niko ne oseti uvređenim, ali to su ljudi koji imaju negde malko viši nivo društvene svesti. To su ljudi koji žele kroz taj zajednički angažman da postignu nešto, jer mi ne obezbeđujemo poslove, mi ne nalazimo klijente, mi se ne bavimo uopšte tim stvarima, mi se bavimo ovim stvarima koje sam malo čas naveo. Svako ko uđe u klaster da pomogne u postizanju tih ciljeva, za mene je ono samo kapa dole. Znači, to su ljudi koji odvoje svoje vreme, novac ili šta već ulažu u tu priču, da daju doprinos, da mi svi zajedno budemo mnogo jači nego prosti zbir činilaca koji to dato udruženje čine i da eventualno možda mogu nešto i da naprave. Naši rezultati su najslabiji u lobiranju, zato što nemamo u državi uređene alate za tako nešto, to kod nas nije još zrelo. Ali smo postigli brdo rezultata u ovim drugim stvarima, od obrazovanja preko umrežavanja, u 2 do 3 koraka možemo stignemo do bilo koga koja je našoj članici bitan na ovoj planeti i da ih povežemo, naravno u IT-u. Sa projektima 14 miliona, čini mi se, evra su vrednosti projekata koje smo do sada izveli. Od toga 3 poslednje su velika evropska projekta gde smo u stvari evropske pare preusmerili za startupe i za ljude koji imaju ideju da naprave neki svoj biznis. U Fractalsu koji je bio najveći FP7 projekat koji je Srbija ikada dobila i gde je Evropska komisija po prvi tu istoriji dala srpskim organizacijama da vode konzorcijom. To smo bili mi, Biosensi i Razvojni fond Vojvodine, je 5,5 miliona podelio ljudima sa idejom da povežu poljoprivredu i IT. Od tih 5,5 miliona, pošto je to naravno evropski projekat, skoro 2 miliona je ostalo u Srbiji za naše kompanije.
Posle toga smo radili projekat Katana na istu temu, evo sada je otvoren poziv u okviru projekta Block AS za blockchain rešenja u fintechu, poljoprivredi i logistici. Znači, mi radimo ono što možemo i tamo gde imamo otvoren put, gde radimo sa ljudima koji žele iste ciljeve, a to su evropski konzorcijumi, to su partnerske organizacije, mi zaista postižemo dosta dobre rezultate. E sad, kako naterati državu da bude partner? Klasteri su u Evropi od činilaca ekonomskog razvoja, sada već postali kreatori novih lanaca vrednosti. Ta priča u Evropi je otišla daleko, tamo su klastere jako mnogo ulaže i oni služe kao platforma za donosioce odluka, za komunikaciju sa velikim brojem onih koji su te klastere napravili, koji su te klastere udružili. Znači, za početak imate jedan kanal komunikacije prema velikom broju stakeholdera, a zatim onda imate partnere za razgovor, za kreatore politika, kako doneti neki propis, dobiti input. Znači, ovaj proces sad kod nas konkretan, recimo za ove izmene zakona koje se tiču i paušalaca, je bio takav kakav je bio. Mi nemamo te strukture, nemamo taj uređeni način komunikacije, ali evo, imamo otvorenost vlade da hoće da razgovara, pozvali su nas da se konsultuju, mi smo im rekli šta smo imali jasno i glasno, na njihove ove odluke smo reagovali kako smo reagovali. Naša prva reakcija je bila, ljudi, to će da ošteti IT sektor ukupno. Jer ako imate angažman paušalaca kao nenameravani način podrške i obezbeđenja konkurentnosti našem IT sektoru na svetskim tržištima, ako to na neki način oduzmemo, moramo nešto drugo imati. Ajte onda ove dve mere da dobijemo 3 godine, barem prelaznog perioda, i da odmah počnemo da smišljamo kako posle 3 godine. Jer ni jednoj ni drugoj strani, mislim na nalogodavce i na one koji rade, neće biti sve jedno šta će biti za 3 godine. Da li će onda opet da bude neki lom, svi prelazimo, nema više olakšica, opet idu troškovi gore, ili ćemo se izboriti za nešto što će nam pomoći da nastavimo da rastemo. Što se tiče, da ne bude da izbegavam pitanje preduzetnika sa stranim nalogodavcima, nemam ništa protiv da obradimo tu i bilo koju drugu temu dodatno. Naravno, mi opet nismo donosioci odluka, mi možemo da prenesemo tu poruku, ali treba sesti i razmisliti. Ja lično nisam preduzetnik, ne znam mnogo u detalje o tom načinu angažmana, ali po mom mišljenju te samostalnosti neko koji preduzetnik radi sa stranim klijentom ne bi trebalo da padne. Ne vidim kako možda padne svih 5 kriterijuma koji se traže da bi morao da se samo oporezuje ili da traže neke druge. Možda grešim. Ako grešim i ako je to ozbiljan problem, onda o tome definitivno treba razgovarati, smisliti rješenje, predložiti. Ja mislim da vremena još uvijek ima. Pomenuo si ove olakšice koje treba tek da krenemo da smišljamo, zapravo što prije da nakon isteka ove 3 godine ne bismo se našli ponovo u nekoj situaciji da na brzinu moramo da tražimo ponovo neko prijelazno rešenje. Šta misliš da je neki mehanizam kako da se te olakšice osmišljavaju tako da što veći broj ljudi na kraju procesa bude i adekvatno predstavljen i zadovoljan. Da izbjegnemo scenario gde su ljudi ovoliko besni i razočarani i u krajnjoj liniji u nekoj neizvesnoj situaciji oko toga kakav je sada njihov status. Da. Pa mislim da ova priča o organizovanju nekog udruženja koje bi zastupalo te ljude je odličan prvi korak. Jer tako jedno udruženje, ukoliko je prepoznato u zajednici, sigurno će imati priliku da predloge do kojih dođe i koje napravi iznese tamo gde je to potrebno. Siguran sam da postoji takva mogućnost. Mi uvek možemo da prosledimo ili da organizujemo ili da zamolimo, barem ta spremnost za dijalog postoji. Tako da mislim da to ne bi trebalo da bude problem. Ako pitate mene kao direktor vojvođanskog IKT klastera, mi smo sa naše strane stvarno učinili zajedno sa kolegama iz Digitalne Srbije maksimum koji smo mogli u vrlo kratkom roku. Mi smo izašli sa predlogom koji je na moje veliko iznenađenje usvojen. Eto, komši u Hrvatskoj, koliko sam ja video, će imati bukvalno ono odsečenu priču gde će čak firme isključivo biti odgovorne. Ne znam kako će se tamo dalje razvijati situacija, ali oni u Hrvatskoj nema jako klastera. Oni imaju jedno, čini mi se, udruženje CISEX, ako se ne varam, poslodavaca u IT-u, ali daleko je po meni to od one priče koju smo mi ovde u Srbiji uspeli da ostvarimo. Ne samo naš klaster, nego ima ih tu još.
Znači, jako je važno, taj primjer naš u stvari pokazuje da je jako važno imati svoju organizaciju, imati svoj neki klaster, udruženje, kako god ga nazvali, koji će zastupati vaše interese, koji će se boriti za vas. I to ne treba da bude zaista, da se organizujemo sad kad je, evo, došlo do ovoga, pa ajca da se organizujemo. Šteta što nije organizovano ranije. Zašto nije? To već nije pitanje za mene, to je pitanje za ljude koji rade u toj branši. Da li su razmišljali o tome, imali vremena ili jednostavno, ne znam. Pošto deluje da sada zaista ima volje da se nekako ti profesionalci udruže, ali sad dolazimo do nekog pitanja implementacije toga kako će to zapravo da izgleda u praksi. Da li možda, mislim, da li imaš neki savjet kako takvu jednu organizaciju zapravo organizovati? Svaka takva organizacija mora nekako da se nametne. Prvo mora biti reprezentativna, mora da radi na tome, da postane vidljiva javnosti, da, kako vam kažem, pošto ne postoji taj mehanizam gde bi donosioci odluka posmatrali takve organizacije kao učesnike u procesu, postoje razne druge varijante. Ne znam, mi smo recimo bili pozvani u radnu grupu kada je bila, kada je bio rad na strategiji razvoja informacijalne komunikacije tehnologije 2016. I to je bio intenzivan rad, gde smo mi učestvovali, davali svoje predloge, svi su ti predlozi ušli u tu strategiju itd. itd. Proces izrade strategije pametne specijalizacije za Srbiju je takođe bio inkluzivan. Ja sam recimo učestvovao zajedno sa brojnim kolegama iz ovog sektora u delu koji se tiče IT-a, gde smo u stvari iznosili koji su problemi, šta treba da se uradi i vidjet ćemo koliko će od toga sada ući u taj strateški dokument, ali mislim da će ući dosta, pošto smo mi definitivno najpozvaniji bili da taj feedback damo, nema to ko drugi da da. Tako da sigurno postoje načini, sad ako mi pitate koga sad tačno imenom i prezimenom targetirati, to je već vrlo komplikovano, ali postoje ministarstvo, zna se ko je za šta odgovoran i može im se obratiti. Moje iskustvo do sada, možda zato što smo već stekli tu poziciju, jeste da dobijamo odgovor. Znači, nije da imamo zid ćutanja. Nekad je to bilo baš zid ćutanja, a sad već postoji ta neka otvorenost. Možda smo se mi za to izborili i svojim dosadašnjim radom. Mislim, nismo jednom pokrenuli pravni postupak protiv države. Nismo jednom bili po medijima, dizali galamu, ukazivali, objašnjavali. Biti trn u oku nekome možda može biti nekad dobro, nekad baš i nije dobro. Morate proceniti, morate se organizovati i nešto pokušati. Ono što sam najprej mislila jeste da je recimo u organizaciji koja okuplja IT firme delom lakše postići konsenzus oko ovakvih nekih pitanja nego kada imate jedan skup raznorodnih profesionalaca. Pa kako to kod vas funkcioniše? Kako je, na primjer, bilo u slučaju ove reforme? Da li ste prema svojim članicama bili transparentni kada je u pitanju ovo što se dešava? Kada su oni za to saznali? Kako je tekao dalji proces? Ja sam samo direktor, ja ne donosim odluke. Ja bez svog upravnog odbora ne radim ništa. Znači, mi sastajemo jednom mesečno svih ovih godina. Imamo jednom godišnje tu neku redovnu skupštinu koju smo zakonom obavezni da uradimo. Imamo ponekad i 3-4 vanredne godišnje kad je neka frka tipa Continental, ali smo definitivno u konstantnoj komunikaciji i ta transparentnost unutar naše organizacije u potpunosti postoji. Uvijek se trudimo da postignemo konsenzus. Da bi se konsenzus postigao, potrebno je jako mnogo razgovora i priče, i ne postižemo ga baš uvek. Odnosno, prvi put ga nismo postigli, odnosno sad ga drugi put nismo postigli kad je u pitanju baš ove izmene zakona, ali ogromna većina jeste bila za to da kad smo se već izborili barem za ove dve mere, da i kad nema druge opcije, to nam je šta nam je. Znači, mi smo u stvari glasili o tome da li Vojvođanski IKT klaster da pruži podršku u ovom procesu i da se uključimo u to da pokušamo da amortizujemo taj udar. I svi su, odnosno ne svi, nego velika većina je bila za to da to uradimo. Jer šta vam je druga opcija? Druga opcija je kažete ne, nećemo, uradite to bez nas i onda šta imate? Nemate ni informaciju o tome šta se dešava, nemate ni upliv, ne možete ni da utičete, imate zatvorena vrata i onda ste u stvari ostavljeni napolju i čekate da vidite šta će da bude. Onda vam to naravno otvara prostor da kažete mi nismo hteli da budemo deo nečega što znamo napred da je loše i mi smo sad čisti
pred i kompanijama i licem i Bogom i narodom, to su oni sami bez nas. Ja mislim da je naš klaster pametno odlučio i da je bolje biti uključen u proces i uticati na njega da bude što je manje u ovom slučaju štetan po IT industriju, nego da smo prepustili sve onima za koje znamo da nemaju možda baš do kraja ni znanje, ni razumevanje, ni shvatanje kakve implikacije bi to moglo da provede. Da li ste razmatrali i da li ste probali da utičete na sam test samostalnosti i samu odluku vlade da reformiše sistem zapošljavanja preko preduzetničkih agencija? Tu prostora nije bilo. Test samostalnosti je čedo vlade Srbije. Mi sa tim stvarno nemamo ništa. To je nešto što je nama izloženo kao nešto što će biti. I nema, mislim, to je premisa. Znači, to je bila naša polazna pozicija. Ok, ono čemu sad razgovaramo jeste da i dalje ima vremena da se stvari promene, da sve što je možda problematično može da se promeni i slično. Zašto ste mislili da u tom trenutku nije moguće isto bilo učiniti sa testom samostalnosti? Vlada, dobro, test samostalnosti bio aktualan i prošle godine. Koliko se ja sećam, niz organizacija je bilo pozvano u vladu Srbije da im se prezentuju nameravane mere, između ostalih i te samostalnosti. U to vreme on imao, ne znam, 10 kriterijuma i brojni ljudi su znali za to, ne samo mi. Znači, bio je na nivou spekulacije u javnosti. Ne znam zašto je bio na nivou spekulacije, oni su to javno obrađivali. Ja se sećam da smo im bili pozvani, tamo smo u shodniku sreli sa nekim drugim organizacijama koji su takođe bili i u paketu su bili razmatrani predlozi koji su se ticali kasnije donetih mera za podršku IP pravima, poreskim podsticajima u toj oblasti i između ostalog i razmatranje testa samostalnosti. Mi smo još njima tada rekli da smatramo da to nije dobro, da smatramo da to nije vreme za tako nešto, da bi to moglo da unese ovakve kakve vidimo posledice. Tada su oni to malo zaustavili, stopirali, ali su nas na kraju pozvali i rekli mi ovo moramo, ne možemo više da izdržimo ni pritisak i situacija se pogoršava. Bolje da imamo bilo kakva pravila nego nikakva. Morate znati da je tu bilo pritisaka firmi kojima ne odgovara angažman kroz paušal, da se ne samo to ukine, nego i da se retroaktivno naplate sva potraživanja svima onima koji su angažovali paušalce. Da im se retroaktivno naplate porez doprinosi. Da je tu bilo puno diskusije. Sam onda rekao, ljudi, ja sam napravio kuću, platio sve dozvole i tako dalje, komšija je legalizovao sve što je na crno radio, negde mora da se podvuče crta. I mislim, regulatorno gledajući, da je ovo trenutno ipak nešto malo bolje situacija nego ranije. Sad su barem svi podjednako nezadovoljni i postoje neka pravila. Ali opet privremena su i smatram, ponavljam, znači moramo odmah početi da razrađujemo ideje na koji način da pomognemo donosiocima odluka da uvedu dugoročne i sistemske mere. To neće biti lako. Jer ne možete doneti mere samo za jedan sektor, jako je to teško izvodivo. Ja se sećam da smo od 2014. čini mi se uspeli da dogovorimo sa tadašnjim ministrom ekonomije regionalnog razvoja da IT firme ne plaćaju jedan deo doprinosa za zdravstvo, čime bi efektivno smanjeni bili porezi i doprinosi ukupni sa 65 na 42,3. E, onda je ustao fiskalni savjet i rekao to ne može. To je socijalno neprihvatljivo, socijalno nepravedno, ne može samo jedan sektor, zašto? Tako da je onda to sve palo u vodu. To nam pokazuje u stvari da ukoliko država i hoće da donese nekakvo rešenje, prvo mora biti za sve sektore, drugo mora biti relativno lako za administraciju. Naša država nema kapacitete za mikromanagement na tržištu. Koliko misliš da će test samostalnosti biti jednostavan za implementaciju? Dotakli smo se toga u razgovoru sa Nebojšom oko samog tumačenja testa samostalnosti, koji je dosta pravljen, na neki način ga je dosta nezgodno protumačiti u okvirima ove naše industrije, posebno neke stavke poput rada na opremi poslodavca i slično. Da li naša poreska uprava uopšte ima kapaciteta da to tumači na pravi način i da li to treba da bude neki izvor nesigurnosti i anksioznosti ljudima koji sada razmišljaju o tome da li taj test prolaze ili ne. Jer trenutno to jeste izvor nesigurnosti i anksioznosti za njih, makar... Da,
Moje lično shvatanje je da je ovaj test samostalnosti koncipiran sa ciljem da se onemogući praksa angažovanja paušalaca u kompanijama tamo gde bi u stvari ti ljudi trebali da rade u redovnom radnom odnosu. I ja mislim i shvatam da ukoliko, kada krenu kontrole, da će u tom kontekstu i biti implementirane. Ja stvarno ne očekujem da se one bave pojedinačnim slučajevima gde bi jedan, dva kriterija mogao da bude na granici. Niti mislim da oni imaju kapaciteta za to, niti mislim da je to cilj. Ali to je moje lično mišljenje i mislim da smo u tom duhu u stvari razgovarali. Problem koji vlada pokušava da reši sa ovim jeste upravo izigravanje, kako oni to kažu, ugovora o radu, tako što se angažuju paušalci. I mislim da je to ciljana grupa za implementaciju ovih propisa. Lično mislim da svako ko je preduzetnik, pravi preduzetnik, svako ko prolazi test samostalnosti, nema nikakvih razloga za zabrinutost radeći posao kao što je radio do sada. Mislim, pitaju mi ljudi, malo je to, treba se udubiti. Šta sad, ja imam samo jednog klijenta? Pa okej, imaš samo jednog klijenta, radiš kao i do sada, to je samo jedan od kriterijuma. Moraš da padneš pet da bi pao test samostalnosti, jel? Okay, mislim da ćemo se složiti, dosta je ovih dana spekulacija o tome kako će se taj test samostalnosti tumačiti i slično, i dalje ne postoji niko iz države koji je izašao i rekao... Ne, ja sam siguran da će se oni odazvati na ovaj naš poziv koji smo uputili, da će ljudi iz Poreske uprave i kabineta vlade Srbije biti spremni da dođu, ne znam, recimo ako Startit organizuje nekakvu tribinu i pozove ih, da će oni sigurno doći i izložiti svoj stav i svoje planove, kako će to tehnički da izgleda, šta će biti čija odgovornost i tako dalje. Mislim, kao i kod svakog propisa, to mora da se uredi, mora da se zna. Meni je to potpuno jasno i opravdan potpuno zahtev. Moraju ljudi da znaju na šta da računaju. Hvala, Milane. Ja bih sada da otvorimo ovaj prostor za pitanja iz publike, pošto je to negde još i bitniji deo nego da se ti i ja raspričam. Nadam se da ćete postavljati teška pitanja. Samo tako odgovaram. Okay. Mene interesuje te olakšice. S obzirom da, na primjer, šta sa onima koji nisu paušalci bili, i, na primjer, on je bio moj kolega, na primjer, u firmi i moja plata je bila 1.500 evra, on je ima isto neto 1.500, a bruto mu i ide i paušalac. Samo daš mikrofon mirno, pošto snimam. Ok. Sad mene interesuje ovaj stav. Znači, njemu će vlada dati olakšice od prvog, da ga zaposli kao, da se zaposli kao regularno zaposlen, a, na primjer, to će ići iz poreza koji ide meni na pun doprinos. Jel? Mislim da otprilike razumem pitanje. Smatraš da ćete biti u neravnopravnom položaju zato što će od tvog poreza njemu da se daje, pa već ste u neravnopravnom položaju. Znači, pod jedan, ja nisam ovde kao predsjednik vlade Srbije, ova pitanja treba da uputite kad bude organizovana javna rasprava. Da, samo što većina... Pod dva, ja mogu da kažem svoje tumačenje, koje je samo moje i niče više. I pod tri, da li ste vi pročitali predlog zakonskih izmena? Ja sam pročitao za te olakšice. Kako ste pročitali? Za te olakšice. Test ili... Ne, mene ne interesuje test, mene interesuje olakšice. Aha. Dobro, ste pročitali, ste po zakonu šta tamo piše. Dobro ste protumačili, nemam komentar na to. Ne znam šta bih rekao. Mislim, ispadno je bukvalno kao što, naprimjer, neko je rekao da kao paušalci, kriminalci, šta već kako je rekao neko. Sad, na primjer, prvo država im daje olakšice, prvo ih vijaju, pa sad daje olakšice, a ovi ostali, šta, sad ja treba tužim državu da mi vrati narednih 5 godina porez, što sam platio. Pitanje nisam čuo i dalje. Ili imate pitanje za mene? To je bilo pitanje. Aj, molim te, ponovi ga, nisi shvatio. Pa, hoću da kažem da mi koji smo plaćali porez, ovim olakšicama smo oštećeni, jel?
jer za nas nema nikakve olakšice, a za one koji su bili paušalci, kad se redom zaposle njima, ide olakšica. Šta je pitanje, da li je to pravedno? Da li je to pravedno? Ne znam. Niti sam merodovan da o tome ni razmišljam. Pa ne, vi ste se borili za te olakšice. Mi smo se borili da efekti ovih mera budu takvi da ne ugroze konkurentnost naše IT industrije. Kako će oni sad, mislim, pazite, i ovo je bila neregulisana situacija, kao što ste i sami rekli, i vi ste i do sada bili oštećeni. Tačno. Jel' tako? Tačno. Ako vi imate predlog kako bi se to moglo bolje uraditi, dajte ga. Znači, mi smo uradili najbolje što pa smo mogli. Pa dajte onda, što se niste onda izborili za svima olakšice. Kad, znači, ono, naprimjer, i ovima koji, začitavajte sektor. Vi ste u pravu, najpametnije bi bilo, ne začitavajte sektor, nego da se smanji opterećenje na neto plate u ovoj državi. Znači, to je, u svim sektorima je to problem, ljudi svi kukaju na to, da je 67% puno. Prvi argument koji dobijete od vlade jeste, pa šta hoćete, toliko je u Nemačkoj ili više. Da. Onda mi njima kažemo, a šta mi Nemačka država daje svojim građanima za te pare, a šta mi dobijamo, i onda to tako krene u krug i pretvori se u zid plača. Znači, organizujte se, ljudi, napravite organizaciju i počnite da se time bavite ozbiljno. Napravite članarinu, platite advokate, pravite predloge zakonskih izmjena i gurajte ih. Mislim, vojvođanski IKT klaster u krajnjoj liniji okuplja kompanije. I koliko ja vidim, među kompanijama, ne samo u našem klasteru, da, ali nego generalno u Srbiji na ovu temu nema neke velike galame. Da, na primjer, ali vas su pozvali, vi ste predložili to. Jeste, mi smo se pretpostavljam izborili za to, za to da nas pozovu. Sada je problem, ovo niste ni spomenuli, na primjer. Nismo, krivi smo. Krivi smo. To ste htjeli da čujete. Krivi smo što to nismo pomenuli, što se nismo setili da kažemo da je to nepravedno, iako je već bilo nepravedno. Super. Ovako, prvo da vam kažem da pratim vaš rad već dugi niz godina i bilo mi onako jako milo posle onog TV duela na N1, nažalost je bio na N1, a ljudi koji gledaju N1, tako nešto im u principu i ne treba. Ali, jedan moment mi je nejasan. Da li vam je sada, posle ovoga, žao, to je sad pola pitanja za vas, pola za digitalnu Srbiju, da li vam je žao zato što ste sad vi ispali tu neki bad guys? Vi u stvari ne treba tu da sedite, vi treba da sedite ovde sa nama, a tu treba da sedi neko iz vlade Srbije i da nama odgovara na pitanje, da mi imamo neku konstruktivnu diskusiju. Vi ste ovim što ste uradili prihvatili na sebe sada sav naš gnev, hejt, nazovite kako hoćete, mislim, šta vam je to trebalo? Ne. Pa, ja sam objasnio šta nam je to trebalo. Mi smo smatrali da je bolje da reagujemo nego da se ne upličamo. Sav taj hejt je, mislim, potpuno neosnovan. Mislim, ako nas hejtujete zato što smo mi uspeli da obezbedimo olakšice i zato što smo se izborili za pravnu sigurnost svih onih koji su do sada bili u toj situaciji, to je potpuno besmisleno. Ako je hejt zbog testa samostalnosti i uopšte uvođenja ovih mera, na pogrešnu adresu vam ide hejt, nismo ga mi uveli, nismo ga mi tražili, čak smo skretali pažnju da to možda nije trenutak, da bi trebalo malo sačekati, da bi trebalo videti možda neki drugi način to da se uradi, jednostavno nismo mi doneli odluku. Mi smo reagovali u skladu sa svojim uverenjem da nešto treba pokušati kako bismo kontrirali tim merama, da kupimo nešto vremena svima nama zajedno, da vidimo šta možemo da uradimo, da te stvari dugoročnije rešimo. Nije mi žao, naravno, ni meni lično, a verujem ni kolegama iz Digitalne Srbije, zbog toga što smatram da je bolje biti uključen u aktivnosti, pa makar nas i zakačilo nešto hejta, mislim, ko pokušava da ugodi svima, taj je, boga mi, nadrljao. A svako ko radi greši, možda smo mi negde i pogrešili. Tako da, ipak mislim da je bolje biti proaktivan, truditi se, biti u toku i pokušati nešto uraditi i izboriti, nego sedeti sa strane. Jasno. Drugo pitanje vezano za taj test samostalnosti. Tu se navodno polemisalo, nije to sad preko noći došlo, nego je neka diskusija bila koja je trajala određeni period. Moje lično mišljenje da su rezultati te debate tragikomični i šokantni, zato što osim dva kriterijuma, svi ostali su onako dosta nejasni.
da ne upotrebi neku grublju reč, znate. Zato što mi smo uglavnom svi inženjeri i inženjerstvo je egzaktna nauka. I ako kažete 70% prihoda dolazi od jednog klijenta, zna se kako dolaze prihodi, zna se kako se to računa, tu je sve jasno. I, ali ako kažete poslodavac ima, mislim ta kompanija za koju radite, ima oglas za posao, za tu poziciju i za to angažuje rekrutere, ono kao, da, ljudi, nemojte me zezati. Ali, na kraju kraja, dobro, u kom periodu? Da li u momentu kada ste vi sklopili ugovor, da li sada, da li onog momenta kada vam dolazi poreska kontrola, mislim, kakav je to kriterijum? I ja de facto radim za stranu firmu direktno, ja de facto padam na sve jednom kriterijumu i mogu da namestim tako da ne padnem ni na jednom. Ali neću time da se bavim, razumete? Znači, to je stvar ugovora, to je stvar dogovora, to je stvar da je naš poslovni odnos fleksibilan u smislu da može da se izbaci sve ono što je tamo zabranjeno i da se napiše cena radnog sata je tolika i zdravo doviđenja. Ali ko meni garantuje da će kada dođe poreska kontrola, taj moj ugovor da bude nešto što će oni da uzmu ok, ili će jednostavno da kažu ne, mi mislimo da to ipak treba ovako. Ono što je problem i što moje kolege paušalci mislim da ne shvataju, jeste da mi odgovaramo svom svojom imovinom i da poreski dug zastareva, sad nisam siguran, posle 5 ili posle 10 godina. I problem je što oni nemaju kapacitet, to ste rekli, da nama urade test sad 1. 2. 5. januara i da kažu ti si ok, možeš da radiš, nego će da dođu u nekom momentu i da urade taj test i da kažu jeste, to što ti imaš taj ugovor, to je lepo, ali po našem mišljenju ti si pao. I onda se primenjuje ono samo oporezivanje za koje ste i vi rekli da nikako nije dobra varijanta. I mislim, u nekom ono najcrnjem mogućem scenariju za nas to znači da u roku od 15 dana državi treba da vratimo nekoliko, verovatno desetina hiljada eura, koje mi vrlo verovatno opet nemamo, znači to su izvršitelji, blokade imovine i neki. Znači, govorim ono što može. Sad, prilično sam siguran i želim da verujem da se to neće tako desiti u praksi, ali je li moglo to bar malo bolje da se napravi, ono, da bude malo konkretnije ili da bar neko izađe iz vlade? Ali mislite da će oni sad pre 1. januara da izađu sa nekom, ok, ne zakonom, ali nekom uredbom, nekom odlukom, nekim mišljenjem, kako će to da se sprovodi? To su apsolutno sve validni argumenti koje ste iznili. Naravno, ja nisam taj koji treba odgovoriti na bilo koje od ovih pitanja. Mi nismo bili deo, ne znam ni koja grupa je radila na testu samostalnosti, ali se iskreno nadam da ćemo uskoro imati javnu debatu sa predstavnicima Poreske uprave i vlade Srbije i ove vaše argumente treba izneti, treba tražiti da se izbace ili pravilnici ili uputstva ili šta već i da se tačno zna u stvari šta je cilj koji se želi postići ovim izmenama zakona i da svi znamo na čemu smo. Apsolutno se slažem sa tim, izvestnost je apsolutno neophodna. Radna grupa koja je prošle godine radila na temu administracije, koja se bavila u stvari time da se učini da paušalci unapred konačno znaju koliko će plaćati porez, da postoji online registracija i sve te druge stvari, se nije bavila ovim stvarima. Vidim da se i to u javnosti dosta meša. I ta grupa koja se bavila u stvari automatizacijom prijave, poreza i tako dalje, svoj posao dosta dobro odradila i taj posao je završen. I vidim da ih prozivaju zbog ovoga što je opet mešanje baba i žaba, ti ljudi nisu imali nikakve veze sa ovim propisima. Ali da, slažem se, od reči do reči bih ponovio sve ovo što ste rekli i postavio ta pitanja i nadam se ćemo imati uskoro priliku da ih postavim onima koji donose odluke i koji su zaduženi za implementaciju svega ovoga. I poslednje, da li znate, da li je iko u vladi Srbije napravio ozbiljnu analizu kako će ova odluka da utiče na tržište? U smislu, oni su videli, znam jasno šta su oni videli, mislim, ako vidimo iz priloženog, ok je da DOO ima jednog klijenta, ali nije ok da preduzetnik ima jednog klijenta, znači, ma jeste je okej da ima preduzetnik jednog klijenta. Što nije okej? Ali ne radi kod njega u firmi, ne radi njegovom računaru, nema radno vreme i tako dalje. Znači, to je jedan kriterijum. Da se ne zapetljavamo. Da, okej.
da li je napravljena, da li, prema vašim saznanjima, da li je neko napravio analizu, da li su oni svesni šta će od ovoga da naprave? Da, u smislu, aha, dobit ćemo više od poreza i doprinosa toliko, ili možda nećemo dobiti ni ovo što smo imali? Ja sam siguran da, mislim, prvo, tu analizu bi trebalo napraviti. Drugo, ja sam je pravio samostalno sa podacima kojima raspolažem, i to je, ono, ne mora ništa da znači, ali moja procena je da će budžetski prihodi biti manji nego do sada. To je neka moja procena. Ono što imamo kao poruku od vlade Srbije jeste da ih apsolutno ne zanima da li će taj efekat biti pozitivan ili negativan na budžet, da je njima mnogo važnije da se stvari urede i da svi budu u istoj situaciji i da nemaju pritiske sa ove i sa one strane i da konačno znamo kako i šta. I to je bila osnovna namera sa celim ovim kako je to nama predstavljeno. Ali sam siguran da sa budžetske strane, gotovo sam siguran da će ovo smanjiti budžetske prihode. Ono što je nama važno jeste da to setup poslodavaca i izvršioca u Srbiji u IT sektoru finansijski ne narušava. Znači, ove olakšice obezbeđuju nam još 3 godine da nema rasta troškova i da možemo da radimo i da preuzimamo poslove i tako dalje. Naravno da će tu biti brdo koje kakvih mogućih komplikacija s kojima ćemo se susretati. Recimo, sad će možda poslodavac krenuti da razmišljam, ok, ja sad preuzmem paušalca u redovan radni odnos, dobijem olakšice na njega, zaposliću ga na određeno. Ali na određeno mogu zaposliti samo 2 godine, a olakšice ističu posle 3, što znači da će on posle 3 kod mene biti zaposlen za stalno, i ako ne bude nekog trajnijeg rješenja, šta da radim? Da ga otpustim, da mu smanjim platu. Jedno i drugo nije baš nešto lako izvodljivo, jel? Tako da, to je onaj mač koji nam visi nad glavom i dalje, ali za 3 godine. I kome ćemo mi vrlo brzo da se približimo, i zato moramo da iskoristimo to vreme da mi smislimo rešenja, a ne da nam ga neko drugi nametne. I da kad smislimo neka rešenja za koje smatramo da su dobra, imajući u vidu ostale sektore, budžet ove države, znači ne samo svoje interese, nego šire interese, da ta rešenja onda prvi kažemo, vidite, evo, ovo bi moglo da funkcioniše, ajte, dajte te vaše makroekonomiste da izračunaju, da provuku ovo, da li, kakve će to efekte imati, pa da vidimo da li možemo da se dogovorimo. To je način, ali mi moramo tu biti proaktivni. Meni nije jasno da oni ne kapiraju da nisu porezi na plate jedini poreski jedini prihodi u budžet koji oni ostvaruju. Gde je PDV, gde su akcize, mislim, bilo bi zanimljivo napraviti analizu koliko su ti zli paušalci uplatili poreza na prenos apsolutnih prava, na primer. I tako neke stvari. Ali, mislim, razumem, nije pitanje za vas, ali ja ne, padam... ne bih da ponavljamo ista pitanja koja jasno su mi već ispričana. Ja ne bih, na vašem mestu ne bih se osvrtao na trolovanje tipa zli paušalci, krimosi i ostale budalaštine koje viđam po mrežama. Nisam video nigde da je to poteklo bilo koga iz vlade Srbije, takvi komentari. Od nas sasvim sigurno nije. Tako da na trolove ne treba obraćati pažnju. Ako postoje validni argumenti koji govore nešto o tome u prilog, postoji način da se o tome diskutuje. Mislim, stvarno, mislim da je jako važno zbog svih vas ovu diskusiju uvesti u civilizovan način i o tome argumentovano razgovarati. Znači, priče tipa sad ću da palim iz Srbije zato što su ovde samo lopovi, ja ne obraćam pažnju na takve stvari. Ali mi daj mi argument zbog toga, toga, toga i toga, što je posljedica ovoga što će sad da se desi, ja odlazim odavde. Ok, onda možemo da pričamo. Ali te paušalne ocene ne mogu, nemam uopšte ni energije ni volje da se time bavim. Naravno, to je samo moja stvar. Ja sam ipak samo direktor jednog malog udruženja koje ne donosi odluke. Hvala. Ja sam takođe aktivista u jednoj takođe organizaciji. Sviđa mi se kako ste primetili da to nije ni malo naivan poduhvat, da bi informatičari trebalo da se društveno angažuju i kako su društveno angažuju. Koje organizacije? Grupa građana Direktna demokratija, deo Pokreta Svetlo. I kako bi oni trebali da se društveno angažuju i kako to nije ni malo naivan poduhvat i kako su društveno angažovani ljudi svesni od drugih ljudi. Međutim, mnogi nisu upućeni u to. Ja sam aktivista godinama, pa znam koja je to robija i to za džabe. Da li biste bili ljubazni da malo uputite one koji to nisu upućeni onako for dummies, za neupućene šta to podrazumeva društveni angažman, kako se to radi u osnovnim crtama korak po korak, kako bi se to trebalo okupiti i aktivirati, odnosno angažovati. Hvala.
Pa, ne znam koliko nam je to te, verovatno jeste tema, jer pričamo o tome ko zastupa IT sektor, jel? Trenutno ga ne zastupa niko, nego eto mi, ove, ja bih rekao, usamljeni ratnici protiv vetrenjača, ili kako se to već kaže, ove, i pokušavamo nešto da uradimo. U principu, sama administracija nije pretrano komplikovana. Ukoliko postoji kritična masa ljudi koja želi da se organizuje, postoji zakonski okvir, po meni najbolji po zakonu o poslovnim udruženjima, gde vam treba tri fizička ili pravna lica da organizujete udruženje. Naravno, morate da imate svoj statut u kome ćete definisati čime ćete se to sve baviti. Moj savjet je da u statutu budete što je moguće širi, da ne biste bili posle suženi u svojim aktivnostima. Možete se čak i registrovati za neku delatnost i ostvarivati prihod, jedino što taj prihod ne smete nikome da delite, nego morate ga ulažete u finansiranje aktivnosti za koje ste se osnovali. To je po svojoj prirodi neprofitna organizacija, upravo zbog toga ne može ni da deli prihod koji eventualno osniva. Imate svoje tela za odlučivanje, imenujete zastupnika, direktora, upravni odbor i sve to kako već ide. E onda zavisi ko se tu okupio i šta želite postaviti kao svoje ciljeve. Moj savjet je uvek da se prvo napravi strategija. Ne zbog, i da se stavi na papir, ne zbog tog papira da biste vi rekli, evo, mi imamo sad strategiju, znamo šta ćemo da radimo, nego šta taj proces sastavljanja strategije svima koji su se oko nečega okupili otkriva jako mnogo toga. Otkriva im stvari o kojima nisu do tada vodili računa, stvari koje su iz okruženja mogu imati uticaja, o čemu će sve morati da vode računa kada počnu time se bave, šta je realno, šta nije realno itd. itd. Znači, taj proces pravljenja strategije je užasno bitan, ona se pravi na, ne znam, nebitno, 3-5 godina, ali to je živ dokument koji se menja u skladu sa razvojem aktivnosti koje sprovodite. Ako vidite da nešto treba se menja, sednete pa promenite svoje prioritete pa radite dalje. Jako je važno imati taj neki, ako ste sektorsko udruženje, imati taj, to poznavanje u stvari sektora u kome želite da delujete, da znate o tom poslu sve što bi trebalo da se zna, naći nekoga ko će biti direktor i ko će po ceo Božji dan time da se bavi, bez toga nema šanse bilo šta da se uradi. Brojna udruženja su propala zato što je neko uz svoj posao još vodio i udruženje ili klaster ili šta god. To ne može tako da funkcioniše, morate imati full time čovjeka ili ženu koji će time da se bavi i ničim drugim. I naravno morate da je platite. Nije neki veliki trošak, mali su nam tu plate, ali morate imati jednog takvog idealistu koji će u stvari da se trudi da od svih koji su članovi i koji nisu članovi prikuplja mišljenja, informacije, da ih sastavi, da ih obličava, da ih onda diskutuje i da u tom procesu u stvari izađete sa stavovima, zahtevima, predlozima i svim ostalim što jedne takve organizacije može da se očekuje. Eto, to bi bilo otprilike i na nutshell. Hvala. Dobroveče, mene zanima, pošto ste rekli da se zalažete za transparentnost i da vam je bitno da ljudi učestvuju, da li će klaster uticati na vladu da se ipak organizuje neka javna rasprava ili smatrate da je prošlo vreme za javnu raspravu? Ja mislim da smo već to pomenuli. Mislim da vreme nije prošlo, naprotiv. Taj predlog zakona još uvek nije otišao ni na skupštinu, nije bilo radne rasprave. Znači, vreme je da se o tome javno raspravlja. Nije ni pred vladu zapravo. Nije ni pred vladu još otišlo, tako da jeste pravi trenutak za tako nešto. I mi jesmo uputili predlog Ministarstvu financija zvanično danas, a ljudima iz vlade Srbije predložili da se što pre o tome povede razgovor sa svima koji o tome budu želeli da pričaju i koji imaju šta da kažu, primete, daju primetbu ili predlog. Mislim da je to jako važno. Za kraj, samo da najavim da je ovo svakako serijal događaja koji planiramo da nastavimo, svakako i u Beogradu, nadam se i u Novom Sadu. Ukoliko budete imali neke predloge sagovornika koji bi bili relevantni da se ovde pojave, mislim da smo se svakako složili da je apsolutno neophodno da neko iz države što pre izađe i da zapravo objasni gomilu detalja koji nikome od nas nisu potpuno jasni, ali svakako i da nastavimo da razgovaramo o tome kako bi trebalo zastupati interese IT zajednice, posebno u svetlu toga da sada je trenutak da planiramo neke nove olakšice koje će stupiti na snagu
verovatno čak i pre isteka ovih trenutnih ili čim ove trenutne isteknu. Tako da je ovo svakako tema kojom ćemo se baviti i dalje i hvala svima koji su se uključili u diskusiju. Mogu ja da dodam još samo nešto? Naravno. Ja bih htio da kažem da smatram da Startit sjajno posao radi. I sudeći po komentarima koje gledam, malo se napadaju, ne znam zašto. Mislim da ste vi u stvari se lepo pozicionirali kao organizacija koja želi da podrži preduzetništvo, koja se trudi da bude otvorena, da deli znanje i da pomaže svima. I mislim da ste malo nezasluženo, doduše kao i mi, u cijeloj ovoj priči popili hejt i trolovanje od pojedinaca. Nadam se da će to da se popravi. U svakom slučaju, ja preporučujem da sledeći gosti obavezno budu predstavnici Vlade Srbije, Poreske uprave, kogod je relevantna osoba za ovu priču. A da onda ja lepo sa kolegama iz Vitele Srbije sednem u publiku zajedno s vama, pa da vidimo ko jači. Što se tiče toga što si pomenuo za Startit, pričali smo da možda ima smisla da i mi sami budemo na mestu tvojom i Nebojšinom, da objasnimo kakva je bila naša uloga i rezon u celom ovom procesu koji je na kraju ispao dosta ovako nesrećan za sve nas. Makar u kontekstu hejta koji pominješ. Tako da, hvala ti na učešću večeras i vidimo se, nadam se, hvala iz publike. Eto, hvala svima.